I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodi Minecrafta s Famline i danas igramo Kowalska World. I znači ko je gledao Kowalskin, da, možda tako da kažemo, ko je gledao njen klip, ono ko da napravi kao dobar svet, odnosno nešto zanimljivo na njenom svetu. Znači ja sam to želeo da uradim, samo malo mapa da se učita. Želeo sam to da uradim zato što onako, bilo mi je dosadno, nisam imao šta da snimam, pa sam odlučio to da snimim. Tako da, eto, znači, sada snimamo to, kako možemo njoj da pomognemo, odnosno kako možemo da, šta uopšte možemo da napravimo na ovom svetu. Tamo u onoj kućici, tamo gde je ona imala prvu kuću, tamo smo napravili nešto, ali ako ona to zatraži, onda ću ja to da slikam, zato što mi mrzi sada tamo da idem. Samo FS. Sada je bolje. Znači, izvinite, i bilo koji svet koji ubacim u saves, uvek mi, znači, buguje taj svet ili tako nešto, laguje, buguje, znači, ne znam zašto to radi, ali izvinite zbog toga. Ovde sam stavio ovo resurse, ovde ovako baklje, ovde ovo alate. Znači, ove baklje mi se mnogo sviđaju tako što stavljanje, znači, ne znam odakle mi došla ideja tako da stavim, ali dosta mi se sviđaju tako kad stavim. Ovde, znači, ništa nismo menjali. Dalje, ovde crafting table, stavili smo ovde krevat, samo sad možemo da odspavamo zato što je napolju mrak. I samo hoću da kažem Kowalski da nema dovoljno resursa da napravim nešto za toliko kratko dana, nisam imao uopšte toliko resursa, jedva sam našao ova 3-4 irona. Dobro, sada ćemo da napravim ovo. Ovde sam stavio sve, kao što vidite. Da, znači, nemam toliko dovoljno resursa da napravim nešto što želim, a želim da napravim jednu kulu kao cile, ali imamo dosta malo resursa i nisam imao toliko puno vremena da sagradim tu kulu, ali možda i pošaljem sliku ili tako nešto da sagradim kulu i to. I šta smo zaboravili? Dajte, brate, molim te. Dobro, treba će nam iron za kofu. Eto. Dobro, nema kofa. Bucket. Sada možemo i vodu da uzmemo. Ovo, čuo se zombi. Dobro. Zaboravili smo lopatu, tako da moramo da imamo po lopatu. I sada možemo lepo da ujevate zabavku. Evo ga, sada ne laguje. Sada lepo možemo da napravimo njivu. Znači, tamo onu njivu sam pomerio, odnosno onu njivu tamo koja je bila zasađena, to smo pomerili, zato što ovako lepše kada se napravi njiva i ne znam, ali lepše izgleda po meni. I tražili smo lokvanje, ali nisam mogao nigdje da nađem lokvanje, tako da sada kada napravim ovu baštu ili njivu, bilo kako, onda ću, ako budem našao lokvanje, onda ću moći da stavim lokvanje i bit će mnogo lakše za pokupljivanje ovog hleba što sadim, odnosno pšenice što sadim. Okej. I vidim tamo ima ove pečurke, tako da od pečurka može da se napravi supa, odnosno mushroom stew. To se lako pravi, mnogo više uzima od energije, odnosno povećava ovo srčiće ovde, tako da možeš da napraviš štomilice i još nešto, ne znam šta ćemo da vidimo. Znači, ako budem stigao da završim tu kulu, onda ću ti poslati slike, ako ne, onda izvini, znači. Ali ipak voleo bih da uzneš ovaj moj video zato što se trudim za svaki ovaj klip, tako da ne znam. Inače, ako uzneš ovaj klip, bit ću ti zahvalan
dosta. Ok, sada ovdje, fuck. Sada ovdje možemo da ogradimo. Tako. Ok, treba će nam još ograde. Da uzmemo još ograde. Ja. A, ovo ima ovdje slavosti kao. Ja, bre. Gde su? Aha. Evo, drveta. Sada da pretvorimo ovo u obično drvo, odnosno u daske. I sada možemo da napravimo još stikova i da napravimo još malo ograde koje nam treba. Ok, treba će nam 12, sasvim dovoljno. I da napravimo ogradu. Tako. Dobro, da, sasvim dovoljno ograde. Možda i previše. Jeste previše. Ok, nebitno. I sada da napravimo još vrata. Kako ne bi zombi mogli da uđu unutra. Treba nam... Aha, dobro. Ne, tu ne ide dirt. Super. Sada možemo ovdje da posadimo ovo. A kasnije ćemo vrata da napravimo, zato što sad treba da idem po drva još. Ovako. I ovdje imamo tačno 14, znači još 2 ćemo da... Ja, fuck. Ok, evo ga. Tako. I ovdje. Tačno još 2. I sada kada bi imali lokvanje, samo postavimo ovdje listove lokvanja na vodu i imamo sve. Bukvalno, možete lako da pokupite sve. Ok, idemo ovdje da napravimo sada ogradu. Da, ne. What the fuck? Što radim ja, evo? Ok, eto. To je ovo. Vrata za ogradu i, znači, to je ta baštica mala koju sam odlučio da napravim u klipu. A napravio sam još nešto kod one kuće tamo na prvom mjestu, ali da, jeste na prvom mjestu gdje je prvi put igrala Kovaska, tako da tamo postavit ću sliku u opisu klipa da možete da vidite šta sam tamo napravio, tako da to je sjajno. Jebate koliko laguje. Ok, evo nam da pomerim ovo, da ne mogu zombi da ulaze unutra. Tako da ne znam šta još da pričam, sem toga da nisam imao dovoljno resursa za veliko kratko vreme. Ja sam čuo za klip prekjuče i nisam imao vremena da snimim, tako da nisam imao uopšte vremena da prikupim resurse, odnosno imao sam i da učim u školi, tako da jebi ga. Inače, da sam imao vremena, napravio bih neku baš lepu kulu i valjda bi moj video bio prvi, ali ne znam. Sigurno neće moj klip biti prvi, ali evo, ipak da napravim ovaj klip radi zezanja, znači da ima nešto na našem kanalu, tako da nemamo šta sad da jedemo, jebi ga, mora ovo da jedemo dok on... Vati šta baguješ, evo ga. Tako da, ljudi, to je bilo to, mi se vidimo u sljedećoj epizodi i to je bilo to, pozdrav.